Duži niz godina glavna tema u medijima je pitanje Kosova i Metohije. Ova tema je teško breme svim dosadašnjim vlastima i duže vreme nema pomaka u rešavanju. Sve češće se pominje referendum po pitanju Kosova i Metohije, pa smo pitali građane šta misle o tome. Pa sve najbolje. Ja sam za pozitivno rešenje i zašto da ne izađemo na referendum. Trebalo bi referendum, ali ne znam način na koji ćemo se odbraniti i braniti, jer vidite da ovi nešto brane, ne znam kako se to završi. Ništa određeno. E pa Boga mi nije dobro. Vidjet ćemo šta će biti kasnije. To naš predsjednik mora rešiti. Mi to ne znamo ništa. A zašto mislite da nije dobro? Pa nije dobro, uvek Srbi nikad nisu tamo dobro. Šta drugo da kažemo? Drugog nema izbora. Tako smo mi uvek bili, tako ćemo i ostati. E, to nije moj. To nije u mojem, kako se zove, domenu da ja odgovaram. To ima ko je zadužen. Pa ne treba referendum. Ja i Vučić, ako Bog da dragi, sutra idemo na Kosovo da vidimo čije je to Kosovo i da vidimo ko su stranci na Kosovu i kom se ne sviđa ima da idu iz naše zemlje. Kako to mislite vi i Vučić? Da, ja i gospodin Vučić, upravo ću ga zvati danas, da ne odustaje, idem da mu pomognem da vidimo ko je taj ko može da nas otera sa naše svete zemlje. Pa mislim se najbolje da bude mir i zdravlje. I sreća ovoj omladini što nemaju posao, što nemaju ništa, što odaju, što traže ono što ne treba. Kao što ste mogli da čujete, mišljenja su podeljena kada je referendum u pitanju. A što će biti sa Kosovom i Metohijom, nadamo se da će vreme uskoro pokazati. Za Kopernikus televiziju i Šida, Jelena Malić.